Srbija bi trebalo da ima ratnu mornaricu, izjavio je poslanik Nebojša Zelenović i izazvao lavinu komentara. Od ideje se ograđuju i njegovi koalicioni partneri. A šta je zapravo ideja? To pitamo ko predsjednika stranke Zajedno Nebojšu Zelenovića. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Sigurno sam da ste vidjeli ove komentare brojne. Ne znam koliko ih je bilo juče nakon ove vaše izjave da bi Srbija trebalo da ima ratnu mornaricu. Pa evo, zašto smatrate da je nama to potrebno? Prvo, taj, da kažem, preneto je dosta drugačije od onog što je zaista rečeno. Rečeno je da Srbija treba da traži mornaricu u razgovorima koji treba da slede i to je deo onoga o čemu ja govorim unazad već nekoliko meseci. Od koga traži? O tom sam govorio u parlamentu, pa od svojih sagovornika sa Zapada, od Evropske unije i zapravo ono što smo mi ponudili u našem konceptu rešenja ovog problema je da izađemo iz ove muke traganja za lošim formulacijama naše teške prošlosti, nego da uđemo u budućnost i da u toj budućnosti tražimo nekakve formule. I mi verujemo da imamo formulu za to. Jel to znači i ta formula od NATO-a? Nije ratna, to znači da kažemo, od NATO-a? Ne, to znači da mi treba da se dogovorimo sa Evropskom unijom u našoj spoljnoj bezbednosnoj politici i tražili smo da se održi međunarodna konferencija na dva principa. O tome sam govorio u Skupštini, pisali smo u Vremenu, u Ninu i prosto ništa se nije promijenilo u tim pozicijama do danas. Ta dva principa su vrlo jednostavna. Nema promjene granica, odnosno administrativnih linija na Zapadnom Balkanu i tražimo datum, odnosno oročen i jasan put čitavog regiona Zapadnog Balkana kada reši sve svoje otvorena pitanja na toj konferenciji u Evropsku uniju. To očekujem da Evropske unije. O čemu će se razgovarati na toj konferenciji? Razgovarat će se zapravo o usaglašavanju naše odbrambene i bezbednosne politike usaglašeno sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije i razgovarat će se o tome kako i na koji način ovo postaje jedan ekonomski jedinstveni prostor, Evropska zajednica Zapadnog Balkana u kojoj se trguje, školuje, radi, putuje bez granica. I to je jedan mirovni koncept koji zapravo garantuje mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu, omogućava evropsku budućnost svima koji u njemu učestvuje i u okviru toga mi sad tražimo nekakve stvari u kojima treba dalje se dogovaramo sa 6 entiteta sa Zapadnog Balkana, naravno uz čvrste garancije zemalja kvinte Evropske unije i u slučaju Bosne i Hercegovine, naravno posebno Hrvatske. Ostavit ćemo to u vezi sa vojnom neutralnošću u Srbije. Malo kasnije ću vas to pitati, ali najprije mi ovdje objasnite šta će nam ratna mornarica. Pa to je jedno od pitanja da je zapravo ne ratna mornarica, nego mornarica zapravo nešto što čemu treba razgovarati kada dođemo do toga da... Ali vojna, na to mislite? To je deo vojnog sporazuma zapravo koji treba da se desi. Sad postavljaju pitanje šta će državama koje nemaju more, šta će im mornarica? Pa zato što... Mislim, mi treba da se podsjetimo toga šta mi zapravo imamo i šta baštinimo kao nekakvu dobru prošlost kroz istoriju. Ja verujem da čitav prostor Zapadnog Balkana, odnosno ta nekakva bivša Titova Jugoslavija, baštini dobre odnose sa zemljama koje se nalaze u posaharskoj Africi, na Mediteranu, odnosno Bliskom istoku, koje se sad nalaze u velikim problemima i ratovima, iz kojih najveći broj ljudi koji su nesrećni i beže od sukobe rata idu ka Evropskoj uniji. I to je jedan od ključnih problema uz, naravno, agresiju Rusije na Ukrajinu koji najviše muči zapravo Evropsku uniju. Sve ljude koji žive u Evropskoj uniji najviše muči pored rata u Ukrajini i problem sa migrantima, odnosno migracijama. A gde bi bili ti naši brodovi? Gde? Dakle, ono što mi zapravo želimo da se desi na ovaj način, želimo da se naša diplomatija prvo, a onda naši vojni kapaciteti stave u funkciju zajedničke odbrane i bezbednosti Evropske unije. Da pomognemo i sebi, da pomognemo i Balkanu, da bismo mogli da pomognemo Evropskoj uniji. Zašto? Pa zato što taj problem koji muči Evropljane nas dovodi do toga da u ovom trenutku 2/3 sigurno ljudi u Evropskoj uniji ne želi da vidi Zapadni Balkan u Evropskoj uniji, prosto nema tih integracija. A mi treba da na određenoj temi koja je za njih bitna postavimo naše dogovore i uđemo u rešavanje tog problema onako kako najbolje možemo, a baštinjene dobre prakse se nalazi zapravo u Beogradu. Beograd je taj koji je u očima ljudi koji sad imaju sukobe i ratove, odakle ljudi nesrećni beže u Evropsku uniju. Beograd je taj koji je uvek pravio dobre diplomatske veze, koji uvek pravio prevazilazio probleme. I sada treba prvo Beograd da pokrene inicijativu, da onda zajedno sa Sarajevom, sa Zagrebom, sa Skopljem napravi te dobre i čvrste dogovore koji će omogućiti da zapravo svi naši diplomatski kapaciteti i vojni se stave u svrhu mira i u svrhu jednog mirovnog konteksta u kome ćemo mi pomoći. Da mi razvijamo tu mornaricu i da imamo te ratne brodove u tuđim morima. Mi razvijamo odnose vojne i bezbednosne tako sa ljudima s kojima to možemo da uradimo. Mi to možemo da uradimo sa Crnom
Crnom Gorom. Razumim, nego kako bi to izgledalo u praksi? Šta bismo mi radili? Razvijemo, dobijemo tu ratnu mornaricu i šta sad mi radimo? Ne, mi se prvo dogovorimo na Zapadnom Balkanu da je to prostor u kome više nema mira i sukoba. Da bi se to desilo, moraju se napraviti dobri vojni i odbrambeni sporazumi. Oni se moraju praviti sa zemljama s kojima mi možemo to da radimo. Ali samo hoću da objasnite kako tome doprinosi ta mornarica. Tome ne doprinosi samo mornarica. Mornarica je stvar o kojoj mi treba na kraju da se dogovorimo sa partnerima sa Zapadnog Balkana, sa jadranskim zemljama i sa zemljama Kvinte. Ako je to moguće, to bi bio jedan dobar način da se Srbija aktivno uključi u rješavanje tog problema koji očigledno postoji. Ako to nije moguće, onda se neće o tome ni razgovarati. Ali prosto mi moramo da imamo nekako polazište zašto u nečem učestvujemo i šta želimo time da postignemo. Zašto baš mornaricu ste pomenuli? Pa, kada ste znali odmah da će svako normalno da vas pita, čekajte, pa mi nemamo more. Dobro, ja mislim da sam dao dosta kvalitetnih odgovora na to zašto mi verujemo da treba da se o tome razgovara i zašto mi možemo da na neki način da postanemo i deo rješenja najvećih mogućih problema koje u ovom trenutku muče Evropsku uniju. Sa druge strane, mislim da je treba pošteno da kada pitate neku kuvaricu u Lisabonu ili neku medicinsku sestru u Varšavi, zašto bi ona svake godine od svog poreza davala nekakav novac za Srbiju, Bosnu i Hercegovinu ili ostale ljude sa Zapadnog Balkana da bi ovdje nešto moglo da se desi, da bi bio dobar odgovor da se to radi zato što tamo neki ljudi imaju kapacitet i sposobnosti da u nekom trenutku pomognu ozbiljno Evropskoj uniji. Ali samo mi recite da ne bi ostalo nedorečeno, zaista želim da objasnite sada, pošto ste dobili milijardu kritika sa različitih strana, pa i od vaših koalicijonih partnera, samo mi recite da bude jasno gde bi bili ti brodovi. Ti brodovi bili tamo gdje se mi dogovorimo sa ostalim akterima u ovom međunarodnoj konferenciji, u ovom dogovoru, gdje je to moguće. I naravno, ako je to moguće, negdje, kako bih rekao, na Jadranu, u dogovoru sa jadranskim zemljama, to je zapravo deo jednog vojnog sporazuma koji bi to tako nešto omogućio. Pored toga, ono što mi tražimo kroz tu međunarodnu konferenciju da se definiše naši odnosi, odnosno odnosi Beograda i Prištine, da bi onda mogli da se definiše odnosi sa Bosnom i Hercegovinom, ono što mi tražimo i što mislim da nas vodi u tu temu vojne neutralnosti je činjenica da mi mislimo da Kosovo treba da bude demilitarizovano. Da s druge strane i Bosna i Hercegovina ne treba da imaju vojsku, a da u okviru tih dogovora se na taj način uz one zemlje koje sad imaju aktivno učešće, koje učestvuju u mirovnim snagama, ti mandati mirovnih snaga produže, a to bude garancija mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Ovako je rekao vaš koalicijni partner, jedan od kopredsjednika koalicije Zajedno, Aleksandar Jovanović Ćuta, kaže da ove reči nisu deo one politike oko koje ste se zajedno okupili, da Srbija mora da ostane vojno neutralno. Šta je vaš odgovor njemu? Dobro, mi smo razgovarali o tome više puta i prosto ja vjerujem da ćemo te razgovore nastaviti i od sutra i cijele sljedeće sedmice. Mi smo jedna specifična politička organizacija u Srbiji koja je zasnovana na jednom horizontalnom principu. Nju čini puno autonomnih organizacija koje u određenim slučajima imaju pravo i mogu da izdvoje svoje mišljenje. Ali ono što sam ja vama rekao je nešto što smo mi ustanovili kao nekakav dogovor, politiku tri tačke, dogovaranja sa Zapadom, učestvovanje u rješavanju pitanja Kosova i Metohije, novi ljudi u politici. To su stvari oko kojih smo mi nastali, oko kojih smo našu saradnju učvrstili. Naravno, ovo nije prvi put da ustanak negdje u nekim situacijama svoje mišljenje izdvoji. To je potpuno legitimna stvar i kao što smo do sad te stvari rješavali debatom, ja očekujem i sljedeće nedelje ćemo imati debate pa ćemo na kraju do nekakvih zaključaka doći pa i objavestiti javnost o tome. Ako on kaže to da Srbija mora da ostane vojno neutralna, to znači da je ovu vašu izjavu shvatio kao svrstavanje. Znamo na čiju stranu, na stranu NATO-a. Ali ja moram da mislim da... Hoćete samo da nam kažete, dakle, da li je to vaš stav da Srbija treba da bude članica NATO? Pa sad ću vam reći zašto ja verujem da je politika vojne neutralnosti nešto što nas zapravo gura u sukob. Ja mislim da politika vojne neutralnosti je zapravo problematična politika i neodrživa za Srbiju. Vojna neutralnost podrazumijeva da će onda Kosovo da ide u NATO. I mi smo imali raspravu u Skupštini. Ja sam baš pitao predsjednika šta mi radimo ako Kosovo ide u NATO. On kaže da nas neće niko ništa pitati. Pa kako je moguće da nas neće niko ništa pitati? Kako je moguće da mi ne možemo na to da utičemo? Dakle, mi mislimo da možemo da utičemo na to i da nam za to trebaju dobra rješenja. U našem predlogu rješenja Kosovo ne treba da ima vojsku, a pozicija vojne neutralnosti mora da se promeni. I mora se promeni ne na način da mi idemo u NATO što je moguće pre, nego da se dogovorimo sa onim s kim mi možemo da se dogovaramo oko vojnih pitanja. Kao što sam rekao, mi verujemo da možemo da napravimo dobre dogovore koje će srpska javnost i građani podrže sa Makedonijom i sa Crnom Gorom. Tako da, politika vojne neutralnosti je zapravo politika koja će ovdje samo produbiti sukobe i otvoriti takmičenje u naoružavanju zemalja u regionu. Mi to ne želimo. Mi želimo mir. Želimo stabilnost i želimo da se ova stvar završi jednom za svagda.
tako što će ovdje biti garantovani mir koji će nam omogućiti da imamo jedinstveno ekonomsko tržište i omogućiti da kada dobro radimo, bez ikakvog popusta na reforme od Evropske unije, mi dobijemo jasan put oročen kada mi u Evropsku uniju ulazimo. Ako sam vas dobro razumela, ne da mi momentalno uđemo u NATO, ali da idemo tim putem. Ako sam vas dobro razumela, ispravite me ako nisam. O tome da li će Srbija ići u NATO ili neće ići u NATO, će na kraju krajeva odlučivati ljudi na referendumu. I ja mislim da je to pošteno. Ali do toga, do tog trenutka, mi ovdje treba da vidimo kako mi obezbeđujemo nekakav prostor u trenutku kada smo okruženi NATO-om sa svih strana, u trenutku kada se, evo, kao što vidite, otvara vrata za Kosovo u NATO, a mi ne možemo da reagujemo, u trenutku kada se kroji jedan individualizovan plan za Bosnu i Hercegovinu koja ide u NATO. Šta u tom trenutku može Srbija da radi? Ja prosto moram da se borim protiv politike Tomislava Nikolića koji je rekao da će Srbija da bude crna rupa na tepihu Evrope. Ja se s tim ne slažem. I ja mislim da nas ovo sad vodi ka tome, a ne mora tako da bude. Ne moramo da kukamo na našom zlom sudbinom i da kažemo da smo nemoćni, da ne možemo ni u čemu da učestvujemo, ništa da radimo. Možemo i tekako. I sad je dobar trenutak za to, jer su se sad otvorila vrata da možemo da uđemo u taj prostor i da pravimo dobre dogovore. Neću vas pitati da li mislite da bi Srbija trebala da prihvati nemačko-francuski papir, budući da ne znamo tačno sve elemente u tom papiru, ali vas pitam ovo, da li mislite da Srbija treba da se saglasi sa članstvom Kosova u Ujedinjenim nacijama? Pa ja mislim da kada bismo imali sve ove stvari o kojima sam vam ja sad govorio. Dakle, da imamo dobre dogovore, da imamo osigurane imovinu i javnu i privatnu na Kosovu, u tom, kako bih rekao, regionalnom sporazumu. Da imamo mogućnost da sačuvamo sve vrste naših kulturnih i istorijskih spomenika u posebnom statusu. Da imamo mogućnost da negde pravimo jedan čvrst dobar dogovor u kome će Kosovo biti demilitarizovano. Da imamo dogovor oko toga da Bosna i Hercegovina bude bez vojske, a da u dogovoru s ostalim zemljama Kvinte i Hrvatskom se napravi kvalitetan sporazum u kome mi postavimo deo jednog značajnog sistema. I kada se napravi trajni mir i stabilnost i utvrdi ekonomska politika, ja mislim da su se stekli svi uslovi da se u skladu sa ovakvim jednim sporazumom promeni stanovište Beograda po pitanju integracija Kosova u međunarodne organizacije. Dakle, da uđe Kosovo. U tim uslovima da uđe Kosovo u jedinu. Pa znate kako, mi ovo što nudimo, da, razumem, nas vodi ka tome da zapravo i mi, i Kosovo, i Bosna, i Albanija, i svi drugi sa Zapadnog Balkana istovremeno uđe u Evropsku uniju. Ali da se dogovorimo. I to je ono što mi nudimo. I prvo, to je vaša politika, da, vrlo jasno. Razumela sam. I još mi samo recite, kad je riječ o pitanju sankcija Rusiji, to je bila jedna od glavnih tema, evo i na ovoj bezbednosnoj konferenciji u Minhenu. Kakav je vaš stav po tom pitanju i da li se postoji saglasnost unutar vaše koalicije? Pa, mi smo o tome se izjašnjavali i da se razumemo, ako je neka koalicija, a mislim na koaliciju Moramo, to sve vreme govorila i pre kampanje i tokom kampanje za izbore i sa tim dobila podršku i legitimitet da uđe u parlament, kako mi sad možemo to da promenimo. Prosto mi se za to zalažemo od početka. Za uvođenje sankcija. Mi se zalažemo za to da se naša politika uskladi sa evropskom politikom, a to znači da se uvedu sankcije. Zašto je to bitno? Pa mi mislimo da je bitno da to nije samo ekonomska stvar, da nije samo, da kažem, nije čak ni emotivna stvar, pošto to često vole ljudi da prebacu. Ovo je prosto u najboljem interesu građana Srbije, svakog pojedinca i naše evropske budućnosti. Hvala mnogo što ste bili ovde danas. Hvala vama na pozivu.